Zašto sam odlučila da upišem studije astrologije? Pa zato što sam u nekim trenucima svog života imala dosta pitanja, a nisam imala odgovore. Lea me inspirisala time što je rekla da ljudi imaju samo vrline. Na Kepler institutu je predivno biti student iz prostog razloga jer su svi zainteresovani za astrologiju i zaljubljeni u astrologiju. Ono što je zanimljivo tokom mojih trogodišnjih studija i sada kada sam na specijalističkim studijama iz karmičke astrologije, što sam nekako svakim danom, svakim mesecom, radeći pre svega na svojoj natalnoj karti i na svojim aspektima koji su mi se nekada činili izazovni, zapravo shvatila da u njima leži moja najveća snaga. Ja volim iz dana u dan da napredujem, što mi se svakako dešava na Kepleru. Vrhunsko obrazovanje koje sam sticao ove poslednjih 3,5 godine i moram da priznam da je to jedan od najvažnijih momenata u mom dosadašnjem životu. Mogu da kažem da bolje poznajem sebe i pre svega svoje potrebe. Kada sam došla na Institut Johannes Kepler, dobila sam odgovore i dobila sam putokaz koji je moj put. Put koji treba moja duša da ide. I zato mogu da kažem da je Institut Johannes Kepler mesto gde sam ja otkrila sve svoje potencijale, gde sam uspela da razvijem svoje talente za koje nisam znala da postoje i da upoznam jednu novu mene koja me sada potpuno vodi u jednom drugom smeru. I zahvalna sam na tome pre svega mojim učiteljima Aleksandru i Leji, ali i svim mojim ostalim kolegama koje sam upoznala tokom studija. Tako da, apsolutno bih preporučila, ako neko želi da unapredi sebe i da krene putem na kojem će rasti konstantno, da dođe na Kepler. Vidimo se.